Sve ovu utakmicu koju smo odigrali i nismo bili u toj meri loši da bismo zaslužili toliki broj poraza. Nešto ima što ne valja, što još uvek ne mogu da otkrijem. Šta bi ja trebalo da preduzmem, pokušao sam sve moguće mere i korake i za sad ne ide, ali se nadam da svakoj ovoj negativnoj seriji ima kraja i da će jednom i nama da krene. Bilo bi dobro kada bismo ovim narednim utakmicama izbegli te poraze i da se jednostavno vrati samopouzdanje igračima i nama i navijačima i svim ljudima oko kluba, jer ipak mislim da ovi dečaci, bez obzira na neku slabiju generaciju, ipak imaju kvalitete da mogu da se takmiče u ovoj ligi, ali kažem, znači, to samopouzdanje nam manjka. Krenulo je loš rep smo imali, da tako kažem, što tiče protivnika i nismo uspeli da se vratimo na ovaj pravi kolosek i da budemo onakvi kakvi smo bili u prošlom delu prvenstva, ali kao što smo rekli, nadam se da će toj loš seriji doći kraja i da će konačno i nama ovo sunce da pomogne da se eto, vratimo na toj fudbalskoj mapi i da verujemo da možemo da pokažemo svim ljudima ovde u Pirotu i šire da im znamo da igramo fudbal. Naravno, teško igrati pod pritiskom. Da li ste uspeli da napravite atmosferu da se ipak ležernije uđe? Kad kažem ležernije, ne mislim opušteno da se ne igra, da se igrači ne bore, nego da ne budu opterećeni rezultatom, već igraju fudbal. Pa mi to celo vreme pokušavamo, ali to su mladi ljudi. Nije mala stvar, do juče smo, ta deca su igrale u Risu, putovali u ove varošice okolini Pirota, Niša, a sada igramo sa najboljim ekipama u ovoj zemlji i čak i ne reći bilo koju reč, opterećenje što se tiče protivnika, u posvesti te dece stoji to, znači da se igra sa renomiranim protivnicama, sa protivnicama koji imaju veliki i značajan pedigre iza sebe. I to na neki način i utiče na njih, sputava ih i onemogućava da u punoj meri pokažu ono što znaju. Trudimo se, kažemo, na treninzima i prilikom ovih analiza da pokažemo da protivnici nisu u toj meri bolji, da nisu ni snažniji, ni tehnički bolje obučeni od nas, ali za sad nam to ne uspeva. Kažem, bilo bi dobro da ostvarimo jedan pozitivan rezultat koji bi vratio malo samopouzdanja i omogućio da u narednim utakmicama budemo ono što svi mi priželjkujemo.